Dobro večer, dame i gospodo, ovo je emisija Otkopčano, ja sam Blažo Popović. Večeras pričamo o putu kojim se baš ne ide tako često. Putu od alternativnog do konvencionalnog u muzici. Naravno, sve to ne prelazići u okvire avangarde. Taj put je prešao moj gost, koga ću vam predstaviti, pošto vas pozdravi Aleksandar Dujin i njegovi prijatelji. Išli smo zajedno u osnovnu školu, onu generaciju ispred mene, mada se tada nismo poznavali. Upoznali smo se tek kada sam pre godinu i po dana banuo u njegov dom u Južnoj Italiji, a on se ponašao kao da se znamo 100 godina i kao da smo se baš družili u osnovnoj škole. Uvek je bio poseban, zato je i morao da ode odavde. Zoran Bale Bulatović. Ćao. Dobrodošao. Izvoli. Nisi znao to za osnovnu školu. Vidiš, sad mi govoriš. Pa da sam ti tad rekao šta bi bio, ne bi me poznavao. Pa ne znam. Tak? Stvarno? Jovan Popović? Ne, Boris Kidić 2 godine. A, okej. Okay. Jer istina da si ti bio najlepši punkir u Jugoslaviji? Pa to je neko nekad rekao u nekim novinama, neke 2 devojčice, je li tako? Da. To je jedan intervju. Moguće. Moguće da sam bio. Jesi imao nekog benefita od toga?
Pa uvek. Znaš kad si najlepši, da li si punker, da li si džezer, da li si metalac, to nosi sa sobom, je li tako? Da. To je Bob Geldof rekao da tri razloga zašto se ljudi odlučuju da uđu u muziku. To get laid, ne smijem to da prevedem, to get laid, to get, ne znam sad šta, još bude slavan i da bude bogat. Pa da, ima toga tu. To uglavnom je, da, to su razlozi. Pa su i govorili tamo u Engleskoj kako može da se, jel tako, postane nešto ili igraš fudbal ili sviraš. Pa je ovaj, ko je to, Elton John? Ne, Elton John, nego ovaj, Rod Stewart kaže, ja sam probao oba, jel tako. I ovo i ono, pa je uspeo u muzici, ali to je jedan od razloga, jel tako. Da li je jači, nekom je jači, nekom slabiji, ali naravno da pažnja, jel tako, devojčica u toj dobi je značajan. Da. Ja pomenuo da smo ti upali u tvoj dom u Južnoj Italiji, u Pulji. Imam utisak da si navikao da ti ljudi dolaze tamo. To je kod tebe dosta zanimljivo. Znaš šta, pravo da ti kažem, i nisam navikao, u stvari pa me onda obraduje kad neko dođe, jel tako? Naročito kad neko dođe odavde me obraduje, zato što tamo nema mnogo cirkulacije, ono, naročito našeg sveta, jel tako? Tako da meni je stvarno drago kad se neko pojavi. Ima cirkulacije, to je, selo je malo, jel tako? Znaš, nisam ja ni u selu, mi smo na farmi, jel tako? Ali to najbliže selo je ovaj 6 km i to je pod UNESCO-om i prošle godine je bilo 1.700.000 turista. Znači, tu jeste cirkulacija velika i tako, ali ovaj, to se mene ne dotiče, Bog zna koliko, i u stvari volim kad neko dođe baš kod nas. Pričat ćemo o mogućnostima da se tih 1.700.000 turista zakačeni nekako i za tvoju priču. To bi bilo dobro. Ali hajde malo da pretrčimo kroz tvoju karijeru. Počelo gitarom iz Makarske. Iz Makarske? Makarske. Je li to tačna priča? Šta? Tvog brata. Pa da, moj brat u Makarskoj, ovaj, iz Makarske, on je svirao ono, u bendovima kako je to, kako su svijeli tako tamo na obali, ono, kao su svirali, imali svoje bendove, nešto pravili kao svoje stvari, ali uvek su se nekako igrom slučaja, jel tako, bacali na hotele i tako to, jel su tu imali ovaj, celoletnju tezgu. I on je, ovaj, u stvari, da, svirao je gitaru i on mi je kupio prvu električnu gitaru u 6. razredu. Pa sam ja tamo kao otišao, nije mi rekao, nego me je iznenadio. Ja sam otišao tamo ovaj, na zimskom raspustu. Ovaj, i tamo me je sačekala njegova stara gitara, njegova prva Framus, ovaj, električna, i on mi je tu poklonio, tako da mi je to ovaj, prva električna, te me je, nazovi, inicirao. A u stvari je, ovaj, kad sam se rodio, Čale je Kevi kupio gitaru kao poklon, tako, kao za moje rođenje, pošto je ona nešto stalno hoće da svira, pa je nešto klavir, pa će ovo, ono, i onda je Čale poklonio za moje rođenje gitaru, koju sam ja posle razbucao, jer sam od akustične, ono, seko da napravim električno, da bude tanja, pa se ono sva iskrivila i to. I sad ima negde na limanu, samo vrat je ostao, ali tako da je to bila kao prva inicijacija, a posle ovaj burazer kad mi je dao električno. Šta ste svirali tada, ti godine? Mi? Da. Pa ovaj, to je taj šesti, sedmi osnovne. Pa mislim smo Animals 100%. Bo da, to kuća izlazećeg, to se odmah naučilo. Ali mi smo ovaj, sa Firčijem sam već bio u bendu, je li tako, u osnovnoj. Bilo je grupa Haš i mi smo kao, znaš, ima zelo da skidemo baš onako stvari kako bi to trebalo. Mi skinemo onako riff, pa onda ono improvizujemo, nagrađujemo se na to, ono, satima smo improvizovali. Session pravi. Pa da. Tako da smo i mi svirke, ono, kao imali svirke. To je onda bilo kao igranke, jel tako, po osnovnim školama, a i po okolnim selima, pa smo mi išli kao predgrupa tadašnjoj grupi Proces, gde je svirao Steva Korovljev, moj veliki, jel tako, idol iz tog perioda, a
Nikola Đunja, koji je svirao bas, mi je jedno vreme me učio gitaru. Ele, mi smo tu u osnovnoj školi, znači, skinuli po neki rifčić ili tako nešto, ne znam, Suzy Q, onda mi od toga nastavimo da štrikamo. Ono, sat. Tako da smo mi od, recimo, pet nekih stvari mogli da sviramo sat vremena. Jel' tako smo improvizovali, zezeli se. A mislim da smo tu stvari ono kao baš našli. Mi smo to dobro radili jer su nas ovi zvali, jel' tako, da idemo s njima i ono šta smo imali, 14 godina, 13-14 godina. I ono kao dobro smo mi to štrikali. Saradnja sa Fičijem ti prati ceo život. Praktično od petog razreda, ali tako? Pa da. Imali ste zanimljivih situacija kada ste vežbali kod Fičevih baba, pa jedna je ispričana tu priča. Pa ima tu raznih. Prva baba je bila tu kod blizu osnovne škole Jovan Popović. Tudi još dok su bile kuće između limana 1 i limana 2. Dok su bile. E tu je bila Fičeva. Baba i dede, tako su tu imali kuću i tamo su mi u nekoj šupici vežbali, galamili. Tu je interesantno, jednom, sad sam setio pre neki dan, kad je bio zemljotres u Novom Sadu te godine, to je možda bila neka, šta ja znam, 77. ili tako nešto. Ovaj drugi gitarista, Geko, je kasnio na probu i on ulazi i kao ljudi, pa šta vi radite, ono, ceo grad je na nogama, zemljotres bio, a mi tovarimo ovde u vežboni, nemamo pojma da se desio zemljotres, ono kao to. A onda smo se preselili kod druge babe Firčeve u Železničku ulicu. Tu je bila veća vežba, ono i baš je bilo je mnogo bolje, ali to je, recimo, zanimljivo zato što je ta kuća, u toj kući su buldožeri oceli mesec, dva dana tokom njihove vojvođanske turneje i to je nešto, recimo, 78. ili tako nešto. Znači, tu im je bio generalštab, pa su odatle išli i tu su pravili cirkuse, a onda i mi kao klinci gledamo i tako, mislim. A jel te tu taj dobri duh ili dobri, čudni duh Marka Brecelja i Borisa Belea možda zahvatio? Ja se nadam da da. Poslije se ima sređivao? Da. Posle, kad je Luna imala tu svoju, nazove mini turnejicu, šta svirali smo, Zagreb, Ljubljana, Kopar. Onda smo u Kopar, kad smo došli, to je organizovala neka drugarica Firčeva s kojim se upoznao na Spačekijadi, recimo, mesec dana pre toga, ono nešto, nikakva ozbiljna organizacija. Ona je to kao sredila i mi nemamo pojma da idemo u taj neki klub i dolazimo tamo, tamo nema ni stage. Oni su tek nešto otvorili, to mesto. I onda je Firči tu odmah sklopio stage od nekog što je bilo napolju u dvorištu, neke daske, neke ploče, te sve on to montirao. I tek negde ono kao posle svirke, kao ja ukapiram da dobro smo to odradili, posle svirke se pojavljuje čovek koji se najavljuje kao WC direktor. A on je u stvari Marko je vodio taj klub i bio, ali on sebe zvao WC direktor. I njemu se to toliko dopalo da je sutradan smo u Rijeci svirali. I on je seo u Dijanu i došao i u Rijeku da nas sluša, pa je posle Rijeke nazvao svog ex-bandmata, jel tako, Borisa Belea, koji je bio urednik u Helidonu i rekao mu kao da moraš da potpišeš ovaj band. I tako je bilo. Kako danas gledaš na taj period Pekinške patke? To je pitanje od koga ne možeš da pobegneš, prosto se nameće. Kako ti se čini sad, kad gledaš unazad? Pa ja imam onaj, kako da kažem, imam onaj feeling koji sam imao tada kad se to dešavalo. Sad smo i radili smo te neke reunione, je li tako? Dve, tri godine smo svirali kao ponovno okupljeni, je li tako? I obišli smo te, svirali smo u Zagrebu dva puta, bili smo u Sarajevu smo bili, u Beogradu, a u Skoplju nismo bili ni onda, pa nismo ni sad.
kako da kažem, podeljeno mi je, jel tako? Ono vreme je imalo, jel tako, taj neki svoj fazon kad sam bio samo u tome i kad smo svi mi, i kad se to u stvari dešavalo, jel tako? To je jedan fazon, sad je nešto bilo drugo, ali drago mi je da je ovaj, da smo ono uspeli da sve svirke odradimo onako baš kako treba. Da ne bude kao, evo, skupili se matorci, kao vidi još mrdaju, pa kao, ajde, dobro je što su nagomili. Nego je ono baš je bilo prženje, bila je energija na nivou što je najvažnije, jel tako, za tu vrstu. A jeste mislili tada da radite nešto važno? Nešto što će ostati? Nešto je bilo važno u tome. U tome je bilo važno to što je, meni je bilo važno, je li tako, to što je bezobrazno, je li tako, to što je opasno. I to su sve bile neke, je li tako, neke stvari koje su davale težinu svemu tome, koji sam ja sve vreme osjećao i mislio sam da to tako treba, da je to tako normalno. I ja to tako mislim celog života, je li tako, znači da ja ono kao radim, mislim da radim nešto važno, je li tako. I to posle kad se ja sad na ulici, kad me milicija zaustavlja, pa se ja s njima gurkam i on kao, kakva ti je to kosa ovama, onama. Znači, bilo je, jel tako bi onda pao malo u pritvor, isto tako, bez veze, zbog kose, kao farbano, pa ovama, ono. Mislim, imalo je tu neku težinu, pa sam se ja tako osjećao, ono kao ko prvoborac, jel tako, znaš, nešto važno se dešava. A to sam tek ukapirao, mislim, koliko je to bilo važno, jel tako, i kao imalo tu težinu u Njujorku jednom. Vozim se ja u Subwayu i znaš ono kad osjetiš da te neko pikira, da te posmatra, da te je fiksirao. I ja kao, nema veze, pa se okrenem i vidim ovaj pandur, kao ugledam. Ja kao, dobro, nema veze. Navikao sam na to već, jel? Pa ono kao normalno. I sad kao gledam i opet i on uporno kao pilju mene, a ja imao kosu plavo ofarbano, ono plavo, ne blond, nego baš plavo. I on gleda i ja sad odlučim da se suočim tako s čovjekom i ja ga pogledam oči i gledam i kao šta je, a on mi kaže ovako kao kosa. I tu me čovjek ubi, ono satr me. Ja sam ono ukapirao da je to kao entertainment. Znaš, da je to sad kao prihvaćen si, kao baš si se lepo montirao, da je to, tamo nema ništa od ove težine koje je to imalo ovde, jel tako? Za koju sam ja smatrao da je to kao univerzalno, gde god se ti kao nešto hoćeš, nešto se ističeš, nešto bi da se, da menjaš, da radiš, mislio sam da je to tako, jel tako, da to ima istu težinu svugde. Međutim, to je tamo čist entertainment i ti si kao prihvaćen kao takav, baš eto, si mi lepo ukrasio Subway, da nije ono kao siv, nego ti mi baš tu kao činiš, zabavljaš me time što si. Tu mene ubilo, ja sam odmah mislio sutra dan da stavim ono cikere debeli i da se očešljam ko onaj Šostaković i da se obučem. Ops, da sam pokvario. Da se ovaj, tako, jel je, znaš, to mi je ubilo ceo taj... Ceo sliku? Pa, celu sliku. Bilo je smešnih slika, kad pominješ slike u Pekinškoj patki. Čonta nije znao da komponuje. On je vama se na govorio, ali tako? Pa ne. To je super. Kako ste zvali taj... Čontajzer. Čontajzer. Da, on tako objasni kao kompoziciju. Ti nisi imao prilike da autorski deluješ tamo? Jesam. Jesi? Da. Ja sam došao u patku u momentu kada je prvi album snimljen, a još nije bio objavljen, jel tako? I onda je kao se patka spremala za promociju da svira uživo, jel tako, tu ploču. Ja sam u tom momentu, znači na prvom albumu nisam učestvovao, ali sam svirao sve što se posle toga sviralo skroz do raspada, jel tako, tu promociju i to. I snimao sam ovaj drugi album gde imam, ne znam, dve, tri stvari. Da. Ali ipak svoju pravu kreaciju si držao u Luni. To je praktično tvoj bend. Da. Tu si dao najviše. Da. Luna je ne bez razloga kultni bend. Kako danas
pogotovo posle onog reuniona jedno vreme, gledaš na to vreme. To je već drugačija faza. Znaš kako Luna stvarno ima ovaj taj, kako se zove, ono kao veliko i značajno i specifično mesto. Mogu da kažem otvoreno da ja to nešto što se desilo tamo, posle toga nisam nikad imao i stalno mi je falilo i ja bi i dalje da napravim nešto slično. Te, evo, svirali smo, spomenuo se Reunion, mi smo svirali 2004. smo na Exitu jednom svirali i svirali smo prošle godine dve svirke povodom izdanja knjige koja se desila prošle godine. Svirali smo te dve svirke u Beogradu i Novom Sadu. I tu se opet desilo, jel tako, to što treba da se desi i to što smo i bili, jel tako, desilo se onako kao baš kako treba. Jel to kod Lune je važna ta, nema tu nikakve virtuoznosti, nema tu mnogo komplikacija, jel tako, znači to nama nije bilo teško izvesti, jel tako, ali tu šta je najvažnije? Najvažnije je da se desi ta hemija, da se desi ta energija iz koje je, koja je u stvari najznačajnija u Luni, jel tako. I to se desilo i onda kad se to desi, onda više nema problema. Ja ni ne gledam, ni šta sviram, ni gde sam stisao, ili sam pogrešno ili nisam, ili se to onda nešto desi se i onda to curi samo od sebe, a to je ono što je najvažnije. Gledajući te na tom koncertu u Novom Sadu, videlo se da si željan svirke. Ali kao da je samo tebi bilo stalo da Luna izgleda dobro, zvuči dobro. Pa meni je isto kad se patka desila, ja se rekao može ono kao doći će na probe da vidim kako to funkcioniše i ako to ne dođe do tog nekog, jel tako, nivoa koji ja mislim da treba, nećemo svirati. Isto je bilo i ovde, jel tako, kao ako se desi, onda će biti okej, okay, ako ne, ne moram, mislim, to je bio, kako da kažem, ja sam dva dana pre svirke rekao kao ako ovo ne bude kako treba, ono kao ja neću. Na sreću bilo je. I onda smo se uozbiljili, jel tako, pa je ispalo kako treba. Evo sad, pošto kažu kad ostariš, onda slušaš džez, ne znam da li je to u tvom slučaju, ne znam da li si još ostario. Ja jesam, evo, to će sad uvijek da nama starcima, odnosno meni starci, malo priušti zadovoljstva, a i ti se priključi. Ajde. Duje, izvoli. Love is funny, or it's sad. It's quiet, or it's mad. It's a good thing, or it's bad. But beautiful, beautiful. Beautiful to take a chance, and if you fall, you fall. And I'm thinking I wouldn't mind. It's tearful, or it's gay. It's a problem, or it's play. It's a heartache, either way. But beautiful. Thinking if you would.
Love is dear for a rich gay. It's a problem, a rich play. It's a hard day either way. But beautiful, beautiful, beautiful love. And I'm thinking, if you were mine, I'd never let you go. But that would be so beautiful. Zoran Bale Bulatović, muzičar, kompozitor, roker, gost emisije Otkopčano. Bale, jedan avangardni umetnik zagrebački je rekao, govoreći o nečem drugom, mesto je prepuno umova, mesto će eksplodirati. Dakle, da li je Luna bila prepuna umova i da je morala zato da se raspadne ili su razlozi bili potpuno drugi? Mi smo radili kilometarske probe. Tu se radilo dva takta po nedelju dana. Ne zato što to nije moglo da se, jel tako, nismo mogli da izvedemo ta dva takta kako treba, nego baš zbog ono kao da se kao energetski nađemo, jel tako? Mi smo radili i neke ono kao, ja sam to nazvao etide za bend. Tako da smo radili neke stvari, neke motive, neke deonice koje nisu uopšte bile namenjene. To nisu trebale da postanu stvari, nego su jednostavno bile ono kao stvari koje smo mi prevežbavali, navežbavali, tako da bi se nalazili, da bi se ono... Znači, to kao prevelikih umova, ne bi ja rekao da su mi tu nešto kao bili preveliki umovi, ali je sigurno bila ta kao prevelika koncentracija energije koju smo mi, jel tako, generisali na tim probama. U to vreme se jako malo sviralo, bilo je jako malo mesta za sviranje. Znači, a mi smo stalno, jel tako, generisali tu energiju koja je za koju je dobro, jel tako, da se s vremena na vreme ono kao ispusti, a ne stalno da se naduvava. A, jel tako, malo je bilo prilike da se ta energija ispušta, a mi smo stalno tovarili unutra, tako da je bija to objasnio. Na taj način. Ali bilo je bizarnih situacija, tipa plašim se tigrevog dolaska u Sutom kao straha stvarnog od vlasti, od autocenzure, kod Tišme. Tako je. To je kad smo snimali prvi demo, ili tako, u Meta Soundu, prvom još, snimljeno je tako taj tekst, plašim se tigrovog dolaska u Suton, i neko je to protumačio, jao, šta si rekao, tigrovog ili Titovog? Kad je rekao Titovog, tu su se Tišmi odmah odsekle noge, jel tako, zato što je on imao problema tamo još 70-ih na tribini. Mislim, imali su to oni velikih cirkusa, jel tako, te umetničke grupe koje su se okupljale oko tribine. I on je tu onda odmah se vratio u studiju. Samo taj deo, jel tako, da promeni, pa je umjesto Tigrovog stavio Tajger. Tako da ne bi slučajno nekom palo na pamet da mi nešto prozivamo Tita. Jesi ti upravo možda čak evo zbog tog nekog vremena koje je bilo ipak, bez obzira što je lepo iz ove perspektive, kruto, napustio scenu, napustio slavu, ako ništa drugo, koja je bila u najavi vrlo ozbiljna i otišao da gradiš iz početka nešto potpuno od nule? Ma nema, nisam se ja plašio ničega kao da sam se zbog toga... Ne zbog straha, nego zbog kađenja prema tome.
Ne. Ne, to je jednostavno je postalo nemoguće. Mislim, ništa. Ja sam otišao 93. godine, je li tako? To je, znamo kako je bilo ono 93. je li tako? Ja se tu nešto čekao, bio sam, čekao sam da se nešto sredi, je li tako? Da iole može da se situacija normalizuje. I u to vreme je bilo ono, te sad će Lord Owen to da sredi, te sad će onaj, pa sam ja bio, ne znam, 6 meseci u Ljubljani, pa sam bio 2 meseca u Beču, pa sam bio 2 meseca u Pešti, pa se vratio u Ljubljanu. I tamo smo trebali sa Žilnikom da radimo neki film u Ljubljani, pa se, mislim, TV Ljubljano, pa sve onda to kao radilo na tome, pa ovamo i na kraju je sve puklo i Lord Owen nije sredio situaciju, ali tako bi ja sam onda kao vraćam se u Njujork. A šta radi čovjek koji dođe prvi put sa koferima u Njujork? Šta je prvo što uradi? Pa šta radi, radi šta mora da se radi, jel tako? Ja sam imao $300 u džepu i otišao sam kod Firče. Mi smo 88. otišli zajedno u LA, jel tako, tamo bili 6 meseci i posle toga se vratili, ne vratili, nego otišli u Njujork. On je ostao, ja sam se vratio. I sad, u međuvremenu, jel tako, ovdje se i desio taj neki okej period dok je bio Marković i to je ličilo na nešto da će stvari da se tako sredi, mislim, kao da će da bude normalno. Međutim, to je sve palo, jel tako, Firče je već bio u Njujorku, ostao, jel tako, i ja sam otišao kod njega tamo. S $300 u džepu, gitara, kofer, onaj emigrantski, kartonski. I to, i onda se radi šta mora da radiš, mislim, nema tu puno izbora, jel tako? Ali ipak si svirao s 2 benda, jel tako? Malo putovo svirao, ne bez problema. To je kad sad posle 2-3 godine, jel tako, kad se kao snađeš, svirao sam sa 2 benda sam, Njujorka sam i snimio CD-e, sa jednim sam i bio na 2 turneje po istočnoj obali. Svirali smo i na onoj Lollapalooza turneji koja je tamo poznata, američka, je li tako, ta alternativna festival, u stvari, koji se šeta po celoj zemlji. Pa smo svirali tu, te godine su bili, headlineri su bili Sonic Youth i Hall. Mi smo svirali na ono na side stage-u, ali oni su bili, je li tako, pa onda tu smo džemovali malo kao tonske probice sa ovim Cypress Hill, ne znam, znaš njih. Da, znam. Sa Cypress smo baš ono kao se zezali na tonskoj, džemovali i tako. Sa ta dva benda sam i snimao i sa ovim sam, jel tako, bio na 2 ture. Oni nisu znali sa kim rade ili su znali? Mislim, reputaciju koju si imao sa ovom. To tamo ova kao... Da, nema. Ali mislim, jel tako, tu smo se odmah ušnirao i ono, to je sve funkcionalno. Oni su bili sretni, jel tako, da imaju tako neko ko to može da radi kako treba. I to je funkcionisalo, dok je funkcionisalo, jel tako? Da. Taj band je imao dva, tri CD-a još pre. To je hardcore njujorški band. Imao je 2-3 CD-a pre toga i ovo je izgledalo ozbiljno. Ili imao rekord kompaniju iza sebe, je li tako? Pa su mi kao idemo na turu, onaj minibus sa u to vreme, je li tako, onim video rekorderom. I onda, znaš, onda se posle raznih poslova, ono, bas boj, pa raznošenje sladoleda u Njujorku i kao tih stvari, onda sam ja sad kao u tur basu sa video. I onda se ono osjetiš, ili tako, kao čovjek, kao ja, eto. Konačno. Uspeo sam u životu. Američki san. Pa da. Ali nije lako napraviti taj američki san. Dostići ga, ili tako? Teško je? Pa znaš kako je, to ti je taj... To je nešto što stalno postoji, jel tako? Jel tamo kad si na mestu gde se stvari dešavaju, ti stvarno imaš neke opcije stalno. Stalno je ono kao, evo, sad si zabacio ovde na 3 mesta i kao ovi su odgovorili, pa će sutra možda ili se već i dogovoriš i taj neki
predgovor se desi, je li tako? Znači, ta neka prva stepenica, kao to se desi, pa ćemo vidjeti, ne znam, za mjesec dana i tako. Znači, da te igre se stalno dešavaju stvarno. Nije da sediš kući pa ti sanjaš kao šta bi voleo da ti se desi, nego neke šeme se stvarno dešavaju i onda se stvarno nekom desi, nekom se ne desi, je li tako? To je i sreća i okolnost i šta ja znam. Ali to je taj American Dream koji postoji, ali mislim i za njega se ljudi ono kao zakače, zato što, kažem to, nije da ti smišljaš kuću, nego te se stvarno šeme svaki dan dešavaju. I onda to funkcioniš. A kako si odlučio, zašto si odlučio da ti, kad si izašao iz voza na relaciji Pariz-Jug Francuske, bude to jedna od posljednjih stanica? Svi što ne rećeš nazad. Znaš kako, posljednja stanica, ja sam mislio da je New York posljednja stanica, ali tako posle toga se desilo. Pa nije, ona je ispala posljednja stanica, a onda što si spomenuo, je li tako, ja sam Julie-u, moju sadašnju ženu upoznao u vozu, je li tako, na relaciji Pariz-Avignon, gdje sam išao sa drugarima, nekim Francuzima, ekipom iz New Yorka da snimamo dokumentarni film o ciganima na jugu Francuske koji imaju svoj festival, je li tako, se skupljaju baš ovih dana, je li tako, u maju, se skupljaju iz cele Evrope, iz celog sveta, dolaze tamo i jer je tamo Saint-Marie de la Mer se zove mesto i oni se skupljaju tamo, imaju svoje obrede i tako dešavanja. Mi smo išli tamo da snimamo dokumentarni film o tome i u vozu, je li tako, Pariz-Avignon se upoznamo sa Julie-om i za to vreme festivala i to sve vreme, pošto je ona tamo išla baš na to, ili u to vreme boravila u Parizu, smo se upoznali i bili zajedno, je li tako, to neko vreme. I to je bio maj, ja sam u septembru već bio spakovan, je li tako, u dva kofera ovom prilikom, je li tako, ceo svoj život u dva kofera iz New Yorka za Europu nazad. Odnosno za Italiju. Pa ne, znaš kako, taj drugar jedan, jedino što sam znao u životu u tom momentu je da drugar je negde otišao i kao mi imamo praznu gajbu u Parizu nedelju dana. To je jedino što je bilo. Niti sam ja znao kao da ona je iz Firence, ali šta ona tamo, pošto je u to vreme ona bila, kažem, u Parizu, znači nije ni bio plan nešto u Italiji, ovamo da se vraća, jer ona tamo bila. I bilo je to kao da u Parizu ćemo, evo sad kao ima gajba nedelju dana, pa tu ćemo, pa ćemo da onda već nešto. I to već nešto traje, već nešto godina tu na jugu Italije kod Barija, to si pomenuo, malo mesto koje se zove Albero Bello. Da. Tu imate pozorište svoje, teatar, tako reći, trupu koja ide i radi. Da. Ti tamo praviš muziku. Da. Šta još radiš? Šta pokušaš da ubediš Italijane? Pa ja tamo i glumim. Imamo, radili smo neke predstave, jel tako, gdje meni je sad to nekako interesantnije, jel ovo da, kao, napravio sam se i te pozorišne i ovamo, onamo, i filmske, jel tako, kao muzikice. Ovo mi je nešto sad kao interesantnije, zato što kao na meni je nešto, kad pravim muziku, onda sam tu mnogo vezan, jel tako, mnogo mi znači, ja se tu, jel tako, uštrikam u to i onda je to meni važno i svašta. I onda sam, u stvari, pretežak oko toga, kao ako to niko ne primeti ili kao ako je tonac spustio malo pa je to promaklo, onda ja hoću da skačem sa terase i kao to. A ovako kao glumac, a pošto mi fali, jel tako, živa svirka i to, onda ja tu izađem na stage, pa, znaš, kao mi je, uradiš, znaš, uradim posao i onda je kao se bolje osjeća. Tako da radimo ono kao, radimo svašta, jel tako, u tom. I ja tu razne stvari radim, ne samo muziku. Ti imaš i ekipu koja se nazva Dom Bale i Punk Cerotti, jel? Da. To je, ja sam pomenuo u najavi i ti si taj put napravio verovatno nesvesno od alternative momka na početku do tipa koji radi sad vrlo klasičnu muziku, mislim klasičnu, pa, komercijalnu.
Pa, znaš kako je kad ono kao kad od te alternative, kad onda odeš u eksperimental, pa kad onda to ono kao postane više ono kao filozofija nego nešto što se čuje, ili tako, što u svom pojavnom obliku kao ima nekog smisla, onda u stvari meni je ovo kao približavanjem nekom, nazovim, mainstreamu, meni je to potpuno, ono, potpuni eksperiment. Jer ja nisam ono prošao kroz to, kao, nisam mnogo prošao kroz to, jel tako, znaš, kao kroz onaj neki bazični rock'n'roll i šta ja znam. Da, ali meni je sad to kao, ajde ja sad da napravim nešto što je ono normalno. Evo, oko što momci sad sviraju, mislim, nekako meni je to ono, onako kao science fiction. Meni je to eksperiment, jel tako? Da vidim ili ja mogu kao normalno da napravim. Mogu ja lako one moje šizovizije, znaš, ali ovako kao normalno. A i na kraju, pošto ni ne mogu, jel tako, da napravim najnormalnije, onda to baš i nije, ono, znaš, kao, to jako liči na mainstream, ali tu uvek ima ono nekih kuršlusa koji baš i nisu. A meni se dopadao mi se taj kao sad surf zvuk, je li tako? To mi se dopada. Dopada mi se što je to kao instrumental uglavnom, je li tako, što nema pevača tu koji objašnjava šta u stvari mi hoćemo ili nećemo, gde je onda uvek muzika u drugom planu, je li tako, i svi kao slušaju šta ovi hoće ili neće, nego kao instrumental, pa onda tu mora da bude jaka melodija, ali tako mora da bude ovo, ono da bi to držalo vodu. E sad, ti iz tog Njujorka koji je naravno centar sveta, glavni grad, i Pariza koji je takođe živ i ogroman, batiš sidro u sredinu koja je vrlo, ne mogu da kažem učmala, to je dosta glup naziv, ali jedna mirna, praktično dosadna sredina, je li tako? Tako je. Kako to podnosiš? Teško. Meni je to u stvari trebalo. Meni je trebalo, posle New Yorka stvarno mi je trebalo dug period da malo izvetrim glavu, jel tako, pošto se tamo je tolika koncentracija energije da tamo pauze nema. Odeš u Central Park, u sredinu i kao legneš, a ono osjetim, tamo prži stalno, stalno titra, vibrira stalno. Znači, tamo je teško može da se povuče ručno pa da se kao dođeš malo sebi pa da ti vidiš tu gde si, šta si, da se organizuješ. E onda kad to dugo ne radiš, jel tako, onda naš uđeš u loop koji iz koga ne možeš da izađeš, pa to malo postane i opasno, jel tako, kad počneš sam sa sobom u sabavi da se svađaš, onda je već znak da kao treba malo da se prizoveš pameti. E onda to je u Albero Bello, jel tako, koji jeste tako kako si objasnio. Odlično, nije moglo biti bolje. Ono, niko, ni tu ko dolazi, niti ja moram bilo gde da idem, to otvorim prozor, ono, konj trči tamo i kao sve lepo tamo, tako da se, jel tako, mogo sam da se regenerišem kako treba. A ja sad to, kad je prošla regeneracija, kad sam se ja sad opet napunio, trebalo bi ovo ono, onda smo počeli da radimo, jel tako, to ajde malo pozorištance, pa ova trupa, pa predstave, pa ta. E onda, kako se to zaleće, jel tako, onda su počeli da se pojavljaju ti neki limiti, jel tako, sredine koje je takva kakva jeste, pa sad ne može baš tamo da se desi Bog zna šta i ne možeš ti da radiš Bog zna kakve, jel tako, kao predstave koje bi, recimo, pravio, nego jel je to potpuno, jel tako, strano, nerazumljivo i šta je znam. Pa radili smo i to, jel nisam ja nikad radio za publiku, jel tako, nego radim ono što mi se radi. Ali i onda kad radiš tako nešto, treba nekog odjeka, nešto, pa onda kad to zataji, jel tako, onda osjetiš u stvari da se nalaziš u jednoj sredini koja ima svoje, jel tako, kako se to kaže, limite. I, e, tako da meni sam kao malo fali da se taj, jel tako, limit probije. Malo mi je tog limita koji se tamo dešava. Dosta, jel? Pa da, malo mi dosta. I sve, mislim, tamo mi je porodica, meni prija tamo je. Kad nećeš ništa da radiš, tamo ne može bolje. Ono, sve je tu, niko te ni ne tera. Tu je pastica, tu je večerica, tu je ovo, ono, more je 20 minuta, kupanjac i to. Ali je problem to kad hoćeš da nešto zaukavaš, nešto da radiš, onda to ide jako, jako, jako sporo.
Je li tačno da njima život prestaje posle ručka? Pa da, a sve je prema ručku. To je jug Italije, to je valjda kao i svugde na jugu. To je onako sporo. Tu se odmah ujutru kad se sretneš na ulici, prvo pitanje kao šta će biti za ručak. Pošto je to kao glavni događaj, je li tako? A posle ručka, kad sretaš nekog, onda oni odmah kažu bonasera, kao i ako je 4 popodne, ono, to je već veče, kao tu sad nema. Ono, prošao je, je li tako, glavni događaj, dan, ručak je prošao, sad je ono ostalo kao... Sporo je jako. Sporo. Mi smo snimili u okviru putopisne, serijala Bez aranžmana i razgovor sa Đulijom i s tobom, u tvom domu u Pulji. To će naši gledalci imati prilike da vide. A da li ste i koliko izlazili van granica Pulje, mislim na Italiju, severnu, sa svojim projektima i pokušali drugima da objasnite da je to važno što radite dole? Bili smo, pre par godina smo bili, u stvari sad već ima dosta, pre recimo 8 godina smo bili u Rimu. U Rimu smo igrali. To je bila neka organizacija koja se zove Marte Live. Oni imaju ta predstavništva u svim regijama, tako u Italiji, pa onda oni prave jednogodišnje kao da se prvo na regionalnom nivou, ili tako, ne znam, i pozorište, i muzika, i razne, ili tako, grane, kao se pravi, ajde nazovi natječaj, jel tako, da, pa da onda se tu najbolje pozorištance, to alternativno najbolji bend, ovam ono, pa se onda, jel tako, na kraju, kad su ti izabrani, je onda finale, jel tako, u Rimu se dešava. Tako da smo, mi smo to bili u Rimu, jel tako, igrali predstavu i nismo dalje išli. Tvoja muzika može da se čuje samo na YouTube kanalu Don Bale? Pa svugde ima. Svugde. Da. Ima i na onaj Bandcamp i tako, ima i na YouTube-u, ima, pa ne znam, ima. Veliki internet, može da se ne znam. Hoće li Fatala Manga doći Novi Sad? Imaš li planova te vrste? Pa ja bih volao i to sad možda ono kako se dešava taj grad kulture, ili tako, gde su takve aktivnosti predviđene, koliko sam čuo da se ti kao naši ljudi koji su otišli napolje pa tamo nešto uradili, onda da dođe ovamo da prikaže to što rade. To je u planu i programu. E sad, do sad se ništa konkretno nije tako desilo u vezi toga. Još je rano, ali pretpostavljam da će biti. Bale, hvala ti na gostovanju. Mislim, otkonačno bilo je naravno zadovoljstvo kao i uvek s tobom pričati. Ako nam se ukaže prilika, ponovo ćemo banuti. U Pulju. Slobodno, ja ti kažem, ja volim. Nemoj da spavaš, kad budeš legao, očekuj nezvane goste. Mnogo je lepa Pulja. Važi, hvala. Hvala ti. Ovo je bila emisija Otkopčeno. Zoran Bulatović, Bale. Vidimo se za 7 dana. Prijatno. As the trees of green, red roses too, I see them bloom just for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. As the skies are blue and clouds are white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful. Thank you.
to myself.